Ilija Tanasković, ne znam, ovo je tvoj drugi povratak ili treći? Treći. Da, ali sad si pirotski zec, sad više nisi neko koje sa strane, pretpostavljam da ti je sve ovde poznato, sve dobro, lepo si se ponovo uklopio i šta je odlučilo da se vratiš? Da li supruga, radnički, atmosfera? Sve pomalo, ne mogu krivo da kažem, mada naravno presudnu ulogu imala supruga, ali iskreno da budem i radnički, s obzirom da je klub, ne treba trošiti reči, sa velikom tradicijom, naravno nalazi se u ligi u kojoj ne bi trebalo da se nalazi, ali eto, tu smo svi da složno ga vratimo tamo gdje mu je mesto. Da li će ovo biti treća sreća? Da li je ovo bolja atmosfera odnosno na ranije? Pa nadam se, evo, trener Marijan Živković, koliko sam čuo, i on je treći put ovde, tako i ja sam treći put, nadam se da će biti treća sreća, eto. Mislim da Radnički ima bolju ekipu nego prethodnih godina, barem kad sam ja bio, ne znam, za ranije godine, tako da, eto, nadamo se da ćemo, dobro smo trenirali, vredno, nadamo se da ćemo to naplatiti. Startovat ćemo pobedom? Nadamo se da će biti pobeda, Trstenik je jedna neugodna ekipa, ali igramo kući. Kao i sve ekipe koje dođu ovde na dobar teren, razigraju se i sve to, ali opet mi igramo kući, ako ispoštujemo sve zahteve, budemo borbeni i mislim da neće biti problema da savladamo. Samo neka bude čisto i neka nam dozvole da se igra fudbal, ostalo je naše. Tako je. U Pirotu to nikad nije bio problem. Mislim da, ja koliko znam, za Radnički i ranijih godina i kad smo nekada bili drugi, kad nismo mogli da možda uđemo u zadnjih 5-6 kola u ligu, nikada nijedan kompromis ovde nije bio i to mi se sviđa, s obzirom da, eto, svašta se dešava. Pošteno pa dokle bude. Pogotovo na istoku, da. Hvala i srećno. Hvala vam.